Pozdrav, nek ste mi živi i zdravi. Hvala vama. Dobar dan, dobri ljudi. Hteo bih da pitam Miroljuba, da li je moguće da se leči iscurenje diskusa na kičmi? I ako jeste, kako? Može da se leči, to radi dr. Milisav Nikolić. Imaš njegov sajt drmilisavnikolić.com, samo što on radi u Cirihu, dosta je zauzet, teško je do njega doći, skupe su mu terapije, ali možeš da kontaktiraš, ima tamo telefon njegovog sekretara, pošalji mu poruku preko Vibera, pitaj, on to može da reši.